Sa strane sam bio cijelo vrijeme ovi sukoba. Sjedi mi ću slobodno, ja mislim da imaš ti dosta i sinova smo pričali o nekim stvarima. Ja sam mislio da će neke stvari da stanu sad od sebe. Međutim, evo, nisu stale. Prvo sam jutros reagovao i rekao sam bebi. Nažalost, nisam bio u sobi kada je to bilo, da sam bio pokušao to da spriječim. Ok, nisam bio tu, bio sam u hotelu, tako da nisam znao šta se dešava i čuo sam priče sa svih strana. Ali opet kažem, istina uvijek negdje na 50%. Kad slušaš jednu drugu stranu, uvijek dođe istina na 50%. Tako da iskustvo mi govori ono što negdje ne mogu da komentarišem. Tako i što se tiče ovog događaja. A međutim, rekao sam bebici, pošto ja imam sa bebicom imam odnose odlične, ja sam sa bebicom u super odnosima i smatram da mu treba reći kao drugi, kao prijatelj. I smatram da mu treba reći kao drugi i kao prijatelj neke stvari. Ja sam mu to i rekao. Ja sam to bebici i rekao, rekao sam sino da me shvati. On je bio sa Miljanom 2 godine i 3 sezone ovdje u vezi. On je taj koji je plakao za Miljane. On je taj koji je sve radio da bi zaštitio Miljanu. Znači, on je taj. On je njen bivši dečko i njena ljubav. Ona je njegova ljubav. On treba samo da se vrati unazad 2 godine. Šta je on radio zbog Miljane da bi zaštitio Miljanu? A sada postavlja ustave ko s kim treba da bude, kako, šta, ljuti se i tako dalje. Ono što se desilo sinoć, Teodoru, i sve što je se dešavati se upravo neraščeni odnos i njega i Miljane, i to su rezultati. On treba, ne treba Milica da vodi rat sa Miljanom, Bore ili Teodora, nego bebica. Bebica je njen dečko, s te strane. S druge strane, Ivan Marinković je otac djeteta Željke, on je otac, a Miljana majka. Ratove sa Miljanom vode Milica i Teodora. Ivan ne vodi, Ivan čuti, Ivan mudro čuti. Mudro čuti, doda koju rečenicu gdje treba tamo vamo i on se tu povuče. Ne znam šta govori, nisam čuo, ali sam jučer vidio i vidio sa svojim očima. Kada iza Borovi leđa, oni sjede ovako u nizu, Ivan došaptava se sa Milicom u svađi kad se Teodora svađa sa Miljanom. Ivan se došaptava sa Milicom, Milica to došaptava Teodori, a Teodora se nastavlja svađa sa Miljanom. Što mi znači da se došaptavaju u nizu. Rekao sam Milici, ne radi to, to je jako ružno. To je što se tiče toga. Znači, Ivan i kao neko ko je imao to što je imao sa Miljanom i otac je Željko, treba da se bavi tim stvarima, a ne mi i neko drugi. Mi možemo samo to da komentarišemo na način. Bebica, kao nije bivši dečko i neko s kim je ovdje bio 3 sezone, treba isto da riješite neke odnose. Ne mi. Niko nikoga slučajno nije dirao. Sad sam rekao Milici, da, slagala je da je udarila mine na sinoć i to je razlo cijene frke. Sve je nastalo zbog toga. Ko nastalo? Milica. Ja sam čuo, da nju mine nju udarila. I to je cijela priča. Onda je nastao haos. Znači, je treba ti da se bavim. Nije Milena zlato, daleko od toga da je Milena bilo kako zlato. Šta? Ništa, ja to kaj kažem. On sam je isti tu. To nikad niko nije mi rekao. Ali govorim, Milena je jedna, tu je otac njeno djeteta, tu je bivši dječko, tu je Teodora, tu je Milena. Šta treba sada, šta? Znači, sad ću svi pojedinačno i riješi svoje probleme. Evo ja dajem predlog, neka svi pojedinačno riješi svoje probleme sa Milenom, a ne da se došaptavaju kvarno podobe zdobno za stolom i da to radi. To je jako ružno. Ja sam učitelj bio svojim očima. Ne znaš šta je bilo. Ako je javno što šapćeš. Ako je nešto dobro, zašto šapćeš? Ne, ništa se dobro ne šapće. Samo se loše stvari došaptavaju. A dobro stvari su ustane i kažu javno. Da, mislim u tebi da su loše stvari, voli me baš kurac. Ko da kaže? Ja kažem, primušten kažem, loši čovjek. Dobro, ni oni ništa cvijeće nisu rekli jedno za drugo. Pa ja upravo i kažem. Ali to traje da svaki govorim, dan da jedno drugo da ne govorim o njihovim odnosima unutar veza. A koje misliš bit će da je rešenje ovoga? Šta ne, je, znači, šta ja, je rešenje? Ja sam sad rekao Milici. Ja se nisam miješao odnose tebe i Milici. A sam rekao fino kao stariš čovjek. Prećuti šta god da Milena kaže, ti prećuti. Ma ništa je Mićo nisam rekla. To je najvažnije kaže svašta. Sad joj govorim što hoćeš. I ti joj kaže svašta. Ne. Sad joj govorim nakon uvrede svašta i kraj priče. Ali prva sređenjem nisam. Ja sam samo rekao njoj samo. Treba da prećuti neke stvari.
Ne treba, dovoljno je rekla. Evo sad pita za rođendane deteta, evo da zna 27. februar stariji sin, 20. mart drugi sin, to je želela da zna, pa evo neka zna. Neka, znači, evo, znači, ja kažem moje mišljenje, da. Svedok sam bio do šaptavanja, to je jako ružno. Ne treba Milica da laže, da je nju Milina dila i da se napravi opšti haos. Ne treba bebica, kad napadne, ničim izazvana, Milina na Teodoru koja leži u sjedne krevet, kako ste mi rekli, pričala sve što mi je rečeno. Ne treba da čupa za kosu Miljanu, nego treba da razvoji Miljan i Teodoru. Ufati za ruke i razvojiš. Žene se razvoje. O tome ja pričam. A upravo to što se radi, upravo porivi koji su njima rađaju iz onih stvari koje nisu završili. I upravo se dešava to. Reakcija prirodna je ta zato što se više ne vole. I rješavaš te, ne može biti bebci svejedno koji je plakao za Miljanu prije mjesec dana za stolom, jer je sjetio svega dobro iz njihove veze i ono dobro što on činio za nju i radio, sjetio s toga i to mu je suze na oči. Ne može da gleda da ga baš boli kurac, da metar od njega se Miljana ljubi i žvali sa svojim novim dečkom. Što ću da kažem, da njemu smeta. Normalna stvar da mu smeta. Kada se Miljana... Normalna stvar da mu smeta. To su stvari koje liš da priznaju. I ko što Miljani smeta kad on ljubi Teodoru. To su problemi. To su pravi problemi. I to on treba da riješe. Da, oni su, nisu izašli iz veze onako kako treba, ušli u novu vezu i to su ti problemi. I upravo je to to. Ko ne vidi to, ko to neće da kaže, a onda kogod ima problem sa Miljanom rješava preko njih na način na kvarno. Došaptavanjima i samo dobacivanjima. Evo, i sad ću reći što ono što sam ja primijetio. Marinko će sjedio gore u gornjem domu. Za mjesec dana u svađi je. Sa Đedovićem, sa Kačamendom, sa Samirom, sa Johnsonom, sa Vanjom, sa Žanom, sa Slađom Pošarinom, sa Snežanom, sa svima u svađi. Normalno sad je prešao u donji dom. I sad očekuje tu da pravi savez. Sve ja znam šta on radi. Ali koga narod proglasi za zlo? Ja to gledam u tim očima. On je zlo, narod ga proglasio kao zlo. Ja od njega, ja sam pre njemu uvijek sa štitom. Uvijek štit. Tako. Oni su naivni, da. Hoćeš Mićo da kažeš da on sve ovo... Marinković vodi rat sa Miljanom, bez ispanu metka, za njega ginu. Bora, Milica, Teodora, njega boli, on samo daje, on je savjetodavac. Obraća, on je savjetodavac. On se ne čuje, tu samo došapta. Znači da je on šef. No, normalna stvar. Da li mi je šef, da li nije, a to je to. Ja vidim tu sliku. On se ne svađa sa Miljanom. Vidim se ko s Miljanom svađa. Zbog čega? Zbog kojih stvari? Što evo sad kažem, jučer je Milica rekla da si jutros, da je mi ne udarila. Evo ne dođeš to potvrdi. Evo ja sam čuo da nije. Ja sam čuo da nije. I na moje da nije. Nije baš reagovalo nešto burno. A šta ti je Bora rekao? Šta kažeš? Bora šta ti je? Ne znam. Bora nije tu ni bio. Ona je rekla duje. Bora, Bora kaže da su sjeđili zajedno, ili tako? Ne? Ili ne, da Bora došao? Ne. Znači ja bih volio da znam tu istinu. To je bilo u odabranima, tako da... Ali nije reagovalo nešto baš specijalno sad kad sam ja rekao da to istina. Da nije se bunila puno. Ona je tvrdila Miću i da nije bila tu i da nije prolazila. Što znači, znači ja kažem, isto kao što je rekao, isto kao što je rekao tu situaciju što je bilo. Da. Došli smo sa žurke, ja sam jeo i legao u krevet. I Milica kako je prolazila, videla je Miljana uzela njenu šolju da pije. I ona je rekla, što mi uzimate šolju, imate svoje. Gdje ona počela nju da proziva na kontu mrtvog oca, pevala je pesme, znaš, koje nemaju pesmama se spomenuti. Okej, okay, to što je spomenuti. I gdje ona je konstantno pevala, Milica išla za njom, gdje ona u nom prolazu, nju rukom ovako zakačila. Ovako. I Milica je meni rekla, udarila me. Razumeš? Ja sam čuo da, evo, ti to, ja čuo da nije. Evo, i na moje sada da nije, nije baš nisam budu nagovorio. Vidi, a, sam. Ja nisam video. Samo. Ona je meni tako rekao. Samo moment. Ali razlog njegove reakcije od tog momenta do danas upravo to. Upravo to. I čovjek 12 sati nestaje. To je suština cijele priče. To je problem. Ako vidiš da je to problem i da je to rada, ne kažeš to ako ga voliš. O tome ja pričam. Ja sam to rekla 100 puta. Rješat mi, Bor udaral me. Ja o tome ja pričam. Ja govorim to 100 puta i onda mi kaže Mića nisam što radila. Da, uradila si lošu stvar. I da tu udarila, prečutim, i da je u gasu popio, prečutim.
onda se lome stvari, onda se kažu najstrašnije riječi i šta onda? Onda se neko tamo smije, boli ga kurac, jer se neko peti obračunava sa nekom isto njega. To je cijela priča. Ponavno i završio ovu priču. Mina nema probleme, nerješene, sa Marinkovićem i sa Bebicom. To je otac jednog djeteta Marinković i svog djeteta i Bebica, dečko koji je bio sa njom 2 godine u vezi i 3 sezone u zadruzi. Kad oni riješe te probleme, ali bez Milice, bez Bore, bez Teodore i bez Lasteki rješavaju. I mi da to komentarišemo realno sa strane, bez ikakvog navijanja. Kažem, nije Milena zlato, nije Milena neko koje radi ništa ne radi ona kao slučajno. Ništa to nije slučajno. Pa naravno. Ali, ako pogleda da njih 6 udare na nju, pa normalno sad to nešto nije. Neki pojedinačno završavaju te probleme. Uštaviš kaj špinu, Milena, smatram da si ta, što bez slučajno kaže šta je. O čemu tu se radi? Zašto plaće za nju? Zašto? Tražiš od nekoga i ljuci. Evo, ljute na tebe što se ti sa njom društvo što se dobro dočekala. A on plakao za njom posle svega što je rekao njoj. Pa gdje je tu logika? Gdje je tu logika? Evo ponavljam. Traži od tebe i ljute na tebe zato što si ti dočekala. A nije Nuta Marinkovića sise do šaptava koji je rekao Mirani, dobro došla, zagrljio i rekao, ajde udarimo na Anđela Nitu. To Bebicu boli kurac. To ga boli kurac. Ako gledaš, onda gledaj se isto. A ko rekao da udari na Anđela Nitu? Ivan Marinković. Kome? Mirani. Kad je ušla, kad se vratila. To su stvari koje, o tome treba da pričamo. A ko ti to rekao, Mićo? Šta kažem? Ko ti je to rekao? To je istina njega, to je šta je problem. A ko ti je rekao, jebo? Ne bi to ko bi rekao, to je istina. To je istina. Januševiću, je tebe narod izlazio da se zlo? Evo, pitan te ja. Ja te pitan, Mićo, ko ti je rekao, jel ti znaš? Evo, ja ti kažem. Pa evo, ne znamo ni jedan Milena kažem, ti pitan te, jebo. Kada se Milena vratila, on je zagrlo na sve si rekao da udare zajedno na Nitu Anđela. Istina, tačka i to. A šta da udare? Pa da je napadaju. A zašto da je napadaju? Pa pitaj njega! Pa evo, pitaću ga baš postoje. Šta je nekako pitaš mene? Baš mi interesuje šta da ih napadaju. Koji su to razlozi da te napadaju ljudi? Alo, koji razlog je? Kaže, pitaću ga baš da vidim šta je... Pa ja tu upravo pričam koji razlog. Znači, ja ti pričam stvari. Jer vi neke stvari nešto da vidite ili vidite. Znači, ja ti pričam stvari. Nećemo, ne vidimo sve stvari. Nešto vidite kao da vidite se u Reamoni, u Pušljivu. Ama jesmo i na sastancima smo tu, zato ne znam, ja ne znam, prvi put čujem, nisam ti rekao da ti verujem ni da ti ne verujem. Da sam, evo, prvi put čujem. Da sam sada rekao, evo, znači, ja ti pričam sada, a ne znam stari, pitate, da li bi ca plako prije 2 mjeseca to zamirano? To da, slažem. Kaj priču, šta je problem? Istina. A sada, nju, pa ja to pričam cijelo vrijeme. Istina. Da li se učinje došatavao Ivan sa Milicom? Da! Milica se dobro napada. Ja ono što vidim pričam. I film kažem, riješi svoje probleme sa Miljanom. Ko da riješi? Bebica. Pa ti misliš da može da riješi? Ovo što deša to dobro. A pitam te, evo... Može. Može, jel? Istina kad se kaže. Može, jel? Kažeš istinu. Kažeš istinu, riješi sve. Kako istinu? Ustavljeni kaže sve što je bilo. Što ne kaže što je bilo niš? Ovo između... Što ne kažeš šta je bilo? Pa otkud ja znam ništa, evo te podimo, ja ne znam ni šta je bilo kod mene. Ne znam ni... U životu, ali ne znam. Januševiću, ako neko sa nekim bude 2 godine, odan, lojalan, cijeloj porodici, bude na usluzi 2 godine sve što treba, sve, i odjedno sam ode i ne vrati se i počne najstrašnije da blati, neki razlog postoji. Čovječe, moraš da shvatiš da ja tebe razumijem šta ti pričaš i ja. Miljana kao Miljana, za mene neće biti kriva. Za te stvari, jel ti mene razumiješ šta ti ja pričam? Sam je birao svak šta je kada. Pa ja upravo pričam. Ja nju neću duže kriviti. Pa ja pričam upravo. Oni traže. Kao što ne kriju svoje bivše, ja govorim da sam ja kriv. Ali upravo to i govorim. Oni koji su pravili djecu i živli sa njima, traže od nas da mi napadamo njih. A oni da čute, ne nego vi, gospodo draga, bez pomagala, bez došaptavanja i bez pokvarenosti, riješite vaše probleme. Ja i želim svu sreću. Da je riješena na miru, neću biti ni na čoj strani, nikoga požaliti neću, nikoga. Ali to riješe fino.
Mi ću imam pitanje za tebe, izvolite, što je verovatno zanima, izvolite, i gledaoce i slušaoce. Je li to ovo, kako se kaže, kreće taj pravi reality za kuvavanje svađe pred kraj zbog plasmana? Je li to to? Moj reality nije moj život. Reality njihov je njihov život. Oni su ovdje upoznavali djevojke, oni su ovdje ulazili veze, oni su ovdje to sve radi. Mi sad to ne radi. Oni žive život svoje ovdje, ja ne. Da, da, jasno. I zato je taj problem. Hoćete veze ovdje, pa nosite na leđima. Da je moja žena ovdje, znaš kako ona pričala kad ona hoće, nego kad ja kažem pričala. Pa tako. Ja šta kažem. A ovdje nima prične djevojke kad one hoće. Tako onda i rade što one hoće. I na ovaj, i onda je kriv neko drugi. Tač. Riješi svoje probleme, gospodo draga. Mrža, zašto? Riješi na način muškosti. A što muškarci ješte to? Bog, Milce, više te reče da te žena ne dira mi Miljana. Da te više ne čuje. Kako se rješava to? Tebi ni Bog pomoći ne može. Ovo ne može pomoći Bog. E tako, zim ženima ni Bog ne pomaže. Samo oprašta. A pomoć ne može. Hvala ti, Mićko, što si skratio da raščivijaš. Zim ljudima Bog pomoći ne može, samo sami sebi Bog oprašta. Hvala lijepa, prijatelj. Tako je, hvala tebi što si svratio. Snežana, volite Nežana, Svetu Saro, volite tata, ponosan sam na vas. Bravo, i ona na tebe, ja sam sigurna. Dragi gledaoci, došlo je i do našeg bloka malo pauze, da dođemo sebi, ja i moja draga koleginica. Šta kažeš ti, Milin, da još jednu pjesmu i onda da zovnemo čoveka koji je mag realitija, kako kaže, kako drugi kažu, Ivana Marinkovića, sigurno ima nešto da kaže na ovo. Ja sam očekivala da će upasti, pošto nije, da, trebalo bi da čujemo Ivana Marinkovića, kulturiška, a mi da čujemo jednu pesmu, pa dok Ivan stigne u studio da kaže i on šta ima. Evo, Milana, pošto sam ja napisao, reci mi od 1 do 10 kako se bude sviđala vam pesma. Dobro. Ajde.